Mir, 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 niko nije kriv. Ava, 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 sudija je krava. Šta znači uopšte reč prijateljstvo? Kada se posvađaš da možeš da se pomiriš. Koja je najvažnija reč u prijateljstvu? Volimo te. A jel otkrivate jedna drugoj, da li imate neku simpatiju? Da, i Nina ima, ja ne. I mi smo i dalje najbolje drugarice, bez obzira što ona ne živi blizu mene. Zato što možete i ponekad da se vidi. A kako se ti osjećaš što ona ne živi blizu tebe? Tužno. Zašto plačeš? Ona bi rekla zato što neće niko da se igra sa mnom, a ja bi rekla pa ću ja. To je jako lepo od tebe, Iskra. Ti si baš dobra devojčica.